ok, jesi ti dobro prošla? Ali nisam ništa uradila. Sam, pitao sam te najnormalnije pitanje. Da, ništa nisam uradila. Radila večeras, da se sad ti ja sađem oko toga. Nisi mi ništa, ne moraš ništa da mi urodiš. Baš to, što si ravnodušna bila, eto. Bez razloga. Ravnodušna. Šta sam rekao? Pionicam ovo. Pijem jebene lekove. Samo želim da sama shvatiš u svojoj glavi neke stvari. Dena, ti se ravnodušna prema mene. Opet, znači opet na tu priču idem. Kako trudim da nije tako opet isto je. Opet sam prema tebi loš. Čekaj, nemoj da vičeš, nemoj da mi plačeš. Sve zbog tebe, isklirala sam sve i novine, i pitanje sve zbog tebe i opet nema, i opet sam jebeno ovo. Zbog mene, i opet, sad zbog tebe najviše, zbog tebe, da. Zbog mene. Proguta knjelu, veruj mi svaki put, da. Zbog mene, da. Alo, devojko, ja ti to govorim zbog sebe da uradiš, ne zbog mene. Znaš, progutaš knjedlu. Hoćeš se nerviraš, hoćeš se nerviraš.